proces dobijanja upotrebne dozvole je dosta obiman. Mi ćemo angažovati kuću koja će nam pomoći za dobijanje upotrebne dozvole i na dobrom smo putu da taj ugovor potpišemo. Naš zacrtani cilj je tamo negde kraj februara da dobijemo upotrebnu dozvolu za objekat i to će biti zaista tačka na celu fabriku, tako da siguran sam da ćemo pre okončanja probne proizvodnje imati upotrebnu dozvolu za samu fabriku i ne vidim tu nekih problema pošto je poštovano sve što je zahtevao sam projekat za izvođenje, tako da samo je proces u smislu dokumenata i vremena zahtevan, tako da ćemo zajedno naši inženjeri i ova inženjerska kuća koja će to raditi sigurno podneti veoma veliki napor da stignemo zacrtani rok za upotrebnu dozvolu.